da se pohvalim, mislim da je oficijalno i mislim da mogu da kažem sada, ali izbacujem pesmu, daj da kažem 90%, da je nije, mislim, jeste sigurno, dogovorili smo se. Izbacujem pesmu za Južni vetar. Izbacujem pesmu za Južni vetar. Idemo u Maraš. Šta je bilo, čutimo, a? Kako ću da valjam koku, buraz, nije vam jasno u spotu. Znači ima da prevaljam 200, buraz. Jao, kako ću da prevaljam Kokanijanović. Kokaniđu malo. Ide gaz. U svakom slučaju, da, izbacujem pesmu. Plan mi je bio da izbacim pesmu ovako, samo onu drill. Znate onaj moj drill što sam vam pustio, nekada davno? E, plan mi je bio da izbacim tu drillčinu, da pokidam. I, brate, skontao se sa Avramovskim i ono, došli do toga da je realno gaz da izbacim tu pesmu za Južni vetar, jer baš ono upada u tematiku. Da se pregasiram, 200, buraz, znači, znate ko je tata? Ovdje je tata, gledajte ga, tata! Pokaži 20 sekundi, neću ništa da vam pokažem, ljudi, tako se likuju pesme, tako što pokažeš 20 sekundi, pa još 20, pa nekome pošalješ, niko nema pesmu sem mene. Tako da, kada izlazi pesma? Treba da je snimim, sad u narednih nekoliko dana, idem na sastanak za spot sredinom nedelje i odmah radim dalje, pun gaz. Kako se zove, nadam se da će izaći pesma, ono, fazon, ne svećene, one tamo ili one, znači za 2-3 nedelje je plan da izađe pesma, moj plan, sad, da će se uklopiti sa svima, nadam se, to će biti gas, znači se ono, i stavim Južni vetar u tekst, Južni vetar duva jako, gde si pošao, bako, milion pregleda za dan, buraz, GG.